Poštovana predsednice parlamenta, dame i gospodo narodni poslanici, pa evo ulazimo u treću godinu kako ja predlažem, a Srpska napredna stranka i vladajuća koalicija ne žele da podrže, da raspravljamo o tome kako u ovoj zemlji treba sprečiti korupciju. Ne pada vam na pamet da razgovarate o tome kako da se smanji korupcija u Srbiji. Predlažemo da se uvedu planovi integriteta u političke stranke. Zašto u političke stranke? Pa zato što građani Srbije smatraju da su političke stranke izvor korupcije. Političke stranke misle da su političke stranke i političari duboko u korupciji. I u pravu su. Zašto vi to nećete da promenite? Kako vi hoćete da se borite protiv korupcije kad nećete da donesete zakon koji korupciju sprečava? Što nije Mišković osuđen? Zašto ste pričali da je kriva nije osuđen? Niko nije osuđen za korupciju u ovoj zemlji, a zakon koji to može da spreči vi nećete da donesete. Nećete zato što tim planom integriteta treba da se obezbedi, da se zna u stranci šta su moguća mesta korupcije i da se napravi plan kako to da se spreči. Nećete zato što ne razumete da ne može zakon i da ne treba zakon da se izigrava. 17.000 ljudi je platilo 40.000 dinara donaciju Srpskoj naprednoj stranci u kampanji. Ko su tih 17.000 ljudi? Socijalno ugroženi slučajevi između ostalih. Čovek koji je bio donator je čovek koji je danas direktor Agencije za borbu protiv korupcije. Vi ste zgazili Agenciju za borbu protiv korupcije. Ona nema više šta da radi. Stavili ste čoveka koji je donator Srpske napredne stranke, koji je bio u radnom telu ispred Srpske napredne stranke na izborima, u agenciju koja treba da kontroliše finansiranje političkih stranaka i izbornih kampanja. Pa kako će on da kontroliše Srpsku naprednu stranku kad je on jedan od onih koji je davao novac? Priznali ste da jedan čovek hoće da da više od 40.000 dinara, ali ne želi da mu se ime pojavi u novinama, pa onda da lažnim donatorima pare i lažnih 17.000 uplati donaciju. To može da se spreči planom integriteta, ali vi to ne želite, zato da ne bi imali transparentno finansiranje, da ne bi donosili odluke u partijama u skladu sa zakonom. Rađaju se funkcioneri iz partija. Rađaju se u tim političkim strankama i tu treba da se nauče etičnosti. A ne da dođu na funkciju u državi i da onda kradu kao što su krali u političkim strankama. Ajte da raspravljamo o tome. Zašto se plašite rasprave o tome da treba... Stavljam na glasanje ovaj predlog.